Zdravo svima, ja sam Katarina Stamatović, a vi pratite prilog posvećen legendama boksa. Sa mnom je Mirko Puzović, vi ga vrlo dobro znate, legenda boksa, olimpijac, čovek koji je učestvovao na svetskim prvenstvima, ima olimpijsku medalju. Dobar dan, Mirko, hvala vam što ste danas sa nama. Dobar dan i hvala vam što ste me pozvali. Svetsko prvenstvo je u Beogradu. Kako vam to sećanje budi na boksarsko amatersko prvenstvo na 78. godinu? Znate kako, mene je to ostalo u sećanju baš onako upečatljivo, obzirom da sam ja 76. godine postao omladinski prvak Evrope, da sam uzleteo, nadao sam se naravno učešću na prvenstvu sveta u Beogradu, međutim, desilo se niz raznih okolnosti, mislim da su treneri malo pogrešili, malo su me više provocirali, vodili me s turnira na turnir, tako da sam bio preumoran. I tu bitku sam izgubio za ulazak u reprezentaciju, tako da nisam učestvao. No, bez obzira što nisam učestvao, to je nešto najlepše što sam doživio, jer su naših šest predstavnika ušli u finalu i osvojili šest srebrne medalje, jednu bronzanu medalju. Tako da, žao mi što nisam ja bio jedan od tih osvajača, no nema veze, ja sam se kasnije potvrđivao, tako da... Mislim da će i ovo svetsko prvenstvo pobuditi veliku pažnju ovde kod nas u našoj zemlji, naročito u Beogradu, da će arena biti puna. Naravno, siguran sam ujedno da će boks biti kvalitetan, jer ima svet u današnjem vremenu ima vrlo, vrlo kvalitetnih boksera, tako da niko neće pogrešiti ko bude došao u arenu. Bili ste izuzetan i atletičar i fudbaler i bavili ste se više sportova. To je bilo neobično u to vreme da se neko bavi sa više sportova. Pa znate kako, čovek, mlađi čovek, pogotovo u mladom uzrastu, on pokušava da sebe pronađe u nekom sportova. Ja sam bio talentovan na jednom krosu u Kraljevcu svih škola u Kragujevačkih, ja sam u svojoj drugom mjestu, tako da sam me odmah zavrbovali u jedan atletski klub Partizan gdje sam trenirao. Kasnije smo otišli na prvenstvo, omladinsko prvenstvo Srbije atletici gdje je naša ekipa osvojila prvo mjesto, tako da su me videli kao jednog buduću zvezdu u atletici. Međutim, desilo se uporedo toga da sam ja, igrao sam naravno i futbal u školi i šta ja znam, ovako dobro sam igrao to. Ja ne volim da pričamo ja, kako sam ja igrao, to najbolje druge moje kolege da pitate, oni će vam bolje odgovore nego ja. Mogu ja. I hteo sam da kažem da sam onda boks kao boks sam uvek volio da gledam. I tako gledajući jednom jedan, ja sam odlučio da odem, da ostavim sve to i da odem da probam. Obzirom da sam potekao iz radničke porodice, nas je bilo šestoro, sedmoro u porodici, nismo imali dovoljno ni uslova za život, tako da ja nisam imao ni kupatilo. Kada sam ja to video u bokserskom klubu, da ja mogu i posle treninga da se lepo okupam, ja sam to zavoleo. Ako ne budem bokser, ba ću moći da se kupam, tako da sam ostao u boksu. Mislio sam, uvijek sam mislio i da ja mogu bolje, da ja znam više. Naravno, to je samo moje mišljenje, nije to baš tako. Tako da sam zavoleo boks, boks sam voleo i ostao sam u boksu. Kako ste imali podršku porodice kao bokser? Znate kako, u tom vremenu otac nije ni znao. Ne mislim da ja dalje, on nije govorio trenira atletiku, nego trči. Tako da on nije ni znao. On je tek kada sam postao omladinski prvak Jugoslavije u Osijeku 73. godine, kad je izašao jedan članak u novinama, tada je to bilo nešto... I to u gradskim novinama Kragujevačka svetost, gde je pisalo Puzović prvak Jugoslavije. On je kao, moj sin se bije, on je sad bokser, tako je govore. Tako da, brzo su to prihvatili. Uostalom, već sam ja i sazrajevao i imao sam svojih 16-17 godina, da mislim da mi niko ne bi mogao odvući iz bokserskog sporta. Jasno. Boks je prošao razne faze. U jednom trenutku se mnogo ulagalo u boks, a onda se nešto desilo sa boksom. Kako je boks pobedio? Evo, danas se ponovo ulaže u boks i evo, ponovo se nadam da ćemo videti generaciju kao što je bila vaša. Znate kako, nekada je stvarno dosta ulagano u boks, a u ostalom mi smo bili po uspešnosti, možda po popularnosti, drugi, treći sport u bivšoj velikoj Jugoslaviji. Boks je stvarno bio, bilo je čast biti bokser. Boksi su bili prepoznati u svakom društvu, gde god da smo se kretili. Evo danas već se vraća polako. Nažalost, zadnjih možda 20-ta godina, po raspadu naše velike Jugoslavije, mislim da je boks otišao u zapad. Vi ste osvajač olimpijske medalje, osvajač dva prvenstva svetska, ali ste rekli da vam je najdraže zapravo medalja bila sa evropskog prvenstva za omladince. To je malo za... Izvinite.
To je malo zanimljivo, obzirom da sam ja tada bio klinac, da sam nešto kao obećavao, desio se taj period, te godine, stvarno da sam ja iskočio, tako sam poletio, da je to nevjerojatno. Da je to bio let, mnogi su mislili da će to biti zvezda koja samo preleće i da će pasti i ugasiti se. Međutim, ja sam naravno tek posle toga 10 godina još vedrio oblačio ovdje u našem boksu. Meni je to bilo izuzetno drago, jer sam do tada, da vam kažem, isto sad sam bio nepoznat, bio jedan prosječan klubski bokser, bolji malo klubski bokser, a ništa naročito. Da bi me to izbacilo u orbitu, da su novine pisali, da je televizija, da se pojavi odmah posle prvenstva Evrope, zlatne rukavice, osvoji zlatne rukavice u Beogradski pomeni, zlata. To je nešto bilo savršenstvo u tom vremenu, to je bilo ko to osvoji, Bog. Tako da me to izbacilo u orbitu, u sam vrh našeg jugoslovenskog boksa, samim tim kada mi se ukazalo, što ja nisam bio na tom prvom svjetskom, na drugom u Beogradu, međutim, svaku sljedeću šansu koja mi se ukazao, ja sam iskoristio, zauzeo mjesto, tako da sam bio neprekosnoven 10-12 godina, nikome nije mogao da ni blizu da priđe. Sjajno. Kako ste reagovali na komentare vaših komšija? Su vas ljudi prepoznavali na ulici? Kako su reagovale vaše kolege? Pa znate kako, kad odrastete u jednoj sredini gdje znate sve od malena, to je sasvim normalno. Ja ne mogu da verujem da na mene neko gleda iz komšiluka da sam ja legenda ili da sam ja neki šampion. On mi gleda, možda mi gleda kao dobrog komšiju, dobrog dečka ili, sa ja znam, dobrog čoveka, dobrog roditelja, porodicu, tako mu. Inače, ja i dan danas, to obično mi posjepe, pa kakav ja legenda, kad me svako zna. Mislim, razumete šta hoće da vam kažem? Naravno da vam je drago kad vam neko kaže neku lepu reč svakom, naravno. Međutim, ništa to posebno na mene. Ne, ja sam svoje radio, volio sam da treniram, trenirao sam, živio sam isto punim plućima i to sasmem da kažem, pošto mi je karijera završila, to znam i moje kolege, malo sam bio slobodniji, u tom vremenu sam i pušio, sada ne, ali tada baš i to žestoko i volio sam nekad da se družim i da popim, no, ali sam znao šta mi je prioritet i šta mi je broj jedan. Ja sam mogao sve da ostavim, pa smem sada da kažem da mi je devojka bila u pitanju, ja bi ostavio, ali imam trening. Toliko sam ja volio boksa. Znači trening pre devojke. Sigurno, za mene je to bilo i uvijek savjetujem mladima. Trening, trening i samo trening. Rad, rad i samo rad. Šta vam se najviše dopada kod ovog sada danas modernog boksa? Da li ima nešto što vam se ne dopada? Pa znate, nažalost, sad je u ovim... Mnogo se pojavljaju tih borilačkih sportova novog komponika koja je, te ne znam kickboks, te ne znam ovaj ultimo, mislim, to za mene uliča. Ja to uopšte ne akceptiram. Međutim, narod, u stvari narod to voli zato što kod nas nije bilo boksa. Evo, polako je kod nas počeo se raditi. Evo, vi ste vidjeli sada prezentacija za svjetsko prvenstvo kada je bilo na trgu ovdje. Bilo je, boga mi, dosta publike. To nije još, što kaže, počelo tek da zvoni polako. Biće sigurno pune hale ovdje i u areni. Tako da, kažemo, sad je ušlo sve onaj zapadni sistem, kao što znam, uopšte u društvu je ušlo zapadni sistem. Te, ne znam, reklame, ti bokseri malo više cirkuziraju nego što bi trebalo. Ja sam volio isto da se šalim, da zamanem, spustim ruke. To mi je bio stil. Narod je to voleo. Ali vole oni, boga mi, kad pogledate onoga Nasera, šta ja znam, šta rade, oni vole tako malo te i cirkuzane i to. Pa im je zanimljivo, maše nešto udara. Tamo, meni to nije, ali eto. Moramo da idemo, mi se prilagođavamo prema ovom poretku gdje živimo, to je to. Naravno, ljudi vole drugačije ljude, tako kažu. Pa, da, upravo tako. Kada će Kragujevac imati novog šampiona? Pa, pravo da vam kažem, ja bih volio da ga sutra ga dobijem. Ne znam, ja, nažalost, ja kažem, ja mislim da ću ja da odim sa ovog sveta, da nećemo dobiti u to vremenu, zato što Kragujevac je specifičan grad. Vi možda, ja kažem, mi smo grad boksa. Mi imamo, ja mislim, najviše titula, imamo najviše šampionskih titula osvojenih. Samo ja imam 6 velikih medalja sa evropskih svjetskih. Moj trener, Dragoslav Gojić, ima 4 medalje sa evropskih baja. Labudić, mi imamo 12 olimpijskih, svjetskih i evropskih medalja. Jedan klub radničkih grada. Međutim, to niko u gradu ne prepoznaje. To je klub koji dobije manje nego što dobije neko za balešto igra. Mislim, pošto ja znam i financijski koliko stoji to. Mi smo do skoro dobili po 100.000, to nemate samo svetu da upalite godinu dana, ne možete da platite struju. Tako da oni pa, ja sam uvijek i kad odem i kod tih čelnika, ne tražim ja od njih da... Ja volim da se deca sklone sa ulice, a boks je vrlo privlačan. Malo mu samo treba ući, prići, reći ovako, onako, on ostaje tu.
skloniti jedno dete sa ulici je veći uspeh nego da bude i olimpijski pobednik na kraju krajeva, ako idemo to. Znači, to je korisno za društvo, korisno za sve. Boks je stvarno neverovatan sport. Međutim, nemamo to prepoznanje u gradu, dobijemo malo sredstava, kao da žele klub da ugasi, nema ti entuzijasta. Znate kako je društvo sad, ovaj, evo, konkretno sad pričam, sad je korona, tako da malte klub postoji, on tinja, samo tavor i to je to. Nešto mora da se menja. Ima pojedini ljudi koji neće ni da se pomere, neće misliti da je to njegovo. Mene to ne interesuje, ja sam sve što sam imao pokazao, samo u četiri korona. Ja sad mogu da pričam bajke ovde, ali to isto ne važi. Onaj ko zna o čemu ja pričam, ko me je gledao, će da kaže ovaj čovjek stvarno znao ili nije znao. To naravno je na njemu, ne na mene. Tako da nadam se, ovo je nažalost, ja bih volio sutra da ima neko. Jer ja volim ne samo u Kragujevcu, nego u Srbiji da postoji. Jer kad se rodi neko novi koji osvoji neku značajnu medalju, onda će da kažete vi, u, ali je dobar, ali će da kaže, baš snimate, ja bio jedan puza, bio dobar boks, onaj će pomene Vujku i onaj Kačara, poće Simića i Smedereva i svako će tu nekog da nađe. Znači, mi živimo još ovako i mi, ako boks mne i mi vremno umiremo polako, izumiremo sa... Dragi gledalci, čuli ste šta je Mirko poručio našim borcima, čuli ste šta je imao da kaže i vama. Mirko, hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas i dali ovaj kratak intervju. Hvala i vama. Po mene, najbolje televizije koja promoviše bokserski i borilačke sportove. Bokserske i borilačke sportove. Dragi gledalci, nastavljamo da govorimo sa legendama boksa. Sa nama je Tadija Kačar. Tadija, hvala vam što ste došli i što ćete izdvojiti kratko vreme za ovaj intervju sa nama. Hvala vam na pozivu. Hajde da porazgovaramo sada o onome, ja da čekam u stvari da govorimo na tu temu, a sada smo pre nego što smo započeli ovaj intervju malo načeli tu temu. Kažite našim gledalcima kako ste vi od prvog dana kada ste ušli u salu do 3,5 godine kasnije došli do olimpijskih igara i prošli finala i svetskog i evropskog šampionata. Kako ste uspeli to? Zvuči zaista neverovatno. Za tako nešto potrebne su tri stvari. Potrebno je talenat, odnosno predispozicija. Pored talenta, onda je neophodno još da imaš odgovoran sportski život i maksimalno angažovan trening. Samo te tri stvari mogu da te vinu u nebeske visine. Kad sam mogao ja, mogu i drugi. Samo trebaju da rade toliko koliko sam ja radio, da sportski žive i da se posvete tome. Koliko ste vi to radili? Je li to bilo mnogo? Hoćete da nam kažete kako to izgledalo? Za mene nije bilo mnogo zbog toga što mi je trener rekao ti trebaš u 10 sati da budeš u krevetu, zbog toga što ti živiš u Veterniku, sam ćeš uraditi prejutarnji trening od 6 sati ujutru. Ja sam svako jutro 15 do 6 ustajem i u 6 sati počinje mi prvi trening koji je zahtevao trčanje, da li je to bila duga staza ili sprintevi, ili znao sam to šta treba da radim. Jedan dan radim ovo, jedan ono, onda dođem, umijem se i idem u školu, posle toga na fakultet. Uveče sam imao takođe trening. Kad je bilo zakazano značajno međunarodno takmičenje, onda sam ubacivao i još jedan trening u 11 sati. Tako da jedino takvim načinom i takvim odnosom možeš da napraviš rezultat. Ti u pojedinačnom sportu, ako hoćeš da pobediš Rusa, Amerikanca, Kubanca i tako dalje, moraš više od njih da treniraš, da ranije ideš u krevet, da se adekvatno hraniš i da onda sve to pokažeš tamo gde je bitno, na ringu. Jer dešavalo se mnogo puta sportisti tamo gde je nebitno postignu rezultate, a tamo gde je bitno oni... Obano, nešto drugo se desi. Kažite mi, boks je postojao u mnogo gradova u vreme kada ste vi trenirali i kako su izgledali treninzi? Kako ste imali sparing partnere? Ste imali adekvatne sparing partnere? Da li ste išli u posete drugim klubovima? Kako je to izgledalo u vaše vreme? Nije... Klub gde smo moj brat i ja trenirali, bio je svo vreme u drugoj ligi. Nije bila takva konkurencija kao u prvoj ligi, ali mi smo između sebe svaki trening dokazivali jedan drugom ko je bolji, ko
ko je bolji u trčanju, ko je bolji u dizanju tegova, ko je bolji u sparingu, ko je bolji u radu na spravama i tako dalje. Znači, jedan drugog smo faktički gurali da budemo bolji, da budemo jači, sposobniji i tako dalje. U drugoligaškoj konkurenciji nije, uglavnom smo mečeve rešavali u prvoj rundi ili neki dobijali bez borbe i tako dalje, ali kad smo išli na međunarodna takmičenja, onda smo se pripremali još više, još bolje nego naši konkurenti i onda je to dovelo do toga da smo postigli takve rezultate. Boksarsko-amatersko prvenstvo sveta, 78. jedan od najvećih događaja. Imali smo i Jugosloveni su imali 6 finala. Kako je to izgledalo? Pa izgledalo je neverovatno i fenomenalno zbog toga što smo imali veoma talentovanu ekipu. Imali smo dobar stručni rad, stručni štab koji je nas vodio na kontrolna takmičenja i dobre pripreme i to je onda rezultiralo tome što ste vi pomenuli takve rezultate. Ja sam prethodne godine i godinu pre toga bio polusrednja kategorija, to je od 67 do 71 kilogram. Moj je brat, pošto smo slične konstitucije, bio sledeća kategorija, srednja do 75. I onda meni je bilo malo problem da skidam kilažu za tu polusrednju i ja sam rekao treneru, ja ću da idem u polutešku. Neću da moga brata pomeram iz reprezentacije, nego ja preskočim tu kategoriju sledeću, nego odem. Meni trener kaže, šta je tebi? Jesi ti lud? Oni su 81 kilogram. Oni su jači od tebe, oni su veći od tebe. Ja sam rekao, samo možete na mene da računate u poluteškoj. Kaže, evo da moraš da ideš na međunarodni turnir. Ja sam spreman. Vi samo meni kažete, ja mogu da idem. Kaže, e, ići ćeš na jedan od najjačih turnira u Evropi, zove se Felix Stam u Poljskoj. Ići ćeš u Poljsku? Dobro. Kad sam otišao tamo, prvi meč u poluteškoj kategoriji. Do tada sam bio polusrednja, znači 10 kila razlika između. I evo što tamo Kubanac, neki dečko, ja ga vidim, on i veći od mene, i jači, i razvijeniji. I na tom turniru osvojio sam... Na tom međunarodnom koji ste otišao? Međunarodnom turniru, da je jedan najjači evropski, kao što bi to u tenisu bilo Grand Slam. Najjači evropski turniri. Ja sam tamo osvojio prvo mesto, pobedio sam i to Kubanca i sledeća još 3 protivnika i to je njima dalo do znanja da ja mogu da budem uspešan i u poluteškoj kategoriji, bez obzira što sam bio skoro na minimumu kilaže poluteške. Sjajno. Hajde da se vratimo na onaj vaš prvi dan kada ste ušli u salu. Kako je to izgledalo? Kako ste vi u stvari završili u sali jednoj, kao u boks sali? Kad smo doselili se iz Bosne januara 72. godine, onda je naš otac radio pre toga u Austriji i mama je radila u Austriji. Onda smo se doselili u Eternik i on je nama kupio televizor, šporet na struju, frižider. Ništa to nismo imali u Bosni. I on se vratio za otišao u Nemačku, a ostaje nas sa mamom, nas trojica braće ima. I mi smo tu u olimpijadu 72. godine iz Minhena gledali tako kao deca nezainteresovano. Na toj olimpijadi Mate Parlov je bio šampion i Zvonko Vujin je bio treći. To je fasciniralo mog mlađeg brata Slobodana i on je, kad je počela sledeća školska godina u septembru, kaže ti ideš u Novi Sad u srednju školu, nađi ti tamo boks, hoću ja da treniram boks. Rekao, jesi ti lud, kakav boks? Da, hoću boks. Pa da te tuku sa rukavicama u glavu. Da, hoću ja boks. I ja nisam slušao to i on je navalio, nađi. I ja tek u novembru rešim da mu nađem boks. Našao je došao trener, taj, kaže, ajde da treniraš. Rekao, ne, ja sam došao za brata da pide. Kaže, ti da treniraš. Kako da mu kaže, mene boks ne interesuje. Kako druži trener, ja nemam opravu. Imaš gaćice, to ti je dosta. Pa ajde, dobro, kad je toliko navalio. I ja sam ušao u salu i odmah mi je opredelio sparing. Ja sam sparingao sa trojicom momaka. Kad sam završio sa tim trećim, on me uhvati za vrat, kaže, jeli, jesi ti Bosanac? Rekao, jesam. Pa da, nema boksera bez Bosanca. Gledare, sutra obavezno na trening da dođeš.
I onda sam ja učio sve to i došao ushićen do braće i pričao im to kako sam bio na treningu i trenirao boks i sparingovo i tako da. Kada je Slobodan, sutra ću ja doći. I on dođe sutra i tako smo počeli. To je bio početak prvi dan i drugi na treningu. I onda sam ja sa 17 godina preregistrovan da boksujem za seniorsku ekipu. Boksovao sam uspešno za seniore. I na kraju završili na olimpijadi. To, obzirom da sam morao da idem na neki kvalifikacioni turnir, što pre toga nisam imao. Onda sam išao na kvalifikacioni turnir u Bugarsku. Isto je jedan od najjačih evropskih turnira, Kup Stranđata se zove. Ja pre toga nisam bio ni prvak Jugoslavije. Pošto sam iz juniorskih dana izašao. Na tom turniru pobedio sam. U prvom kolu mi je bila povređena arkada. Profesor dr. Branko Ostojić bio sa nama i on mi je to sanirao. I ja sam od toga još dva meča pobedio, došao u finale. U finalu mi je bio svetski šampion protivnik. I ja vidim trenere, kažu, da ti ne boksuješ obzirom da ti je arkada povređena. Misli, šta ja da radim sa svetskim šampionom? Pa rekao, ovakav sam boksao i prethodna dva meča pa sam pobedio. Šta ima veze? Hoćeš da boksuješ? Pa nego šta? Zašto sam došao? I ja sam na tom turniru pobedio svetskog šampiona. Na tom turniru koji je bio dva meseca pre olimpijade. On je bio Kubanac Rolando Garbej. On me je čekao i na olimpijadi. I pobedio sam ga i na olimpijadi. Znači, za dva meseca sam pobedio svetskog šampiona dva puta. I došao u finale olimpijade. Tako se desilo. A kažete mi, sada kada ulaganje u boksu ima više nego u nekom prethodnom periodu, šta bi trebalo da se uradi na poboljšanju da taj amaterski boks ponovo zaživi? Pa to je u svakom sportu značajno i u svakom sportu je to formula. Znači, treba da bude pod broj 1 dobra selekcija, pod broj 2 dobre pripreme, i pod broj 3, adekvatan nadzor, odnosno stručni rad. To su rezultati u svakom sportu koji te guraju napred da bi postigao rezultate. Ako toga nema, onda i rezultati će biti puka slučajnost. Kako danas gledate na boks? Je li to sa puno emocije, onako kao nekad, ili ste sada onako kao i ljubitelji borilačkih sportova? Ne, boks je nešto izuzetno, nešto posebno. Zbog toga, možda vi ne znate, boks je proglašen za najteži sport od svih. Na svetu sportova boks je najteži. I onda, kad ja vidim da sam ja i moj brat i moji prijatelji u tom najtežem sportu postizali takve rezultate, bili smo taj svetski vrh, onda znači da smo mi imali pod ovim nebeskim svodom ljude talentovane koji su bili za taj sport talentovani i koji su ozbiljnim radom i ozbiljnim pristupom postizali takve rezultate. Tadija, hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme za nas i naše gledaoce.